Drugi tim metaloplastike je počeo uvodni deo priprema za narednu sezonu. Radi se na gradskom stadionu, a od naredne nedelje treninzi će se realizovati na terenu Partizana. Po kalendaru Rukometnog saveza Srbije, takmičenje u prvoj ligi Centar planirano je za početak oktobra, a da li će to dozvoliti epidemiološka situacija u zemlji, za sada se ne zna. Trener Miodrag Kažić smatra da je ovim dečacima neophodan kontinuitet u radu, te da ovaj uvodni period predstavlja samo početak velikog rada. Koristit ćemo ovu prvu nedelju dana ovdje na stadionu da se vratimo u život, što kažu, i već tamo od ponedeljka ćemo krenuti u Partizanu Sokolskom društvu da radimo sa loptom. Ovo bi trebalo da bude sami uvod, jer liga bi trebala da počne tek u oktobru, tako da prave pripreme bi trebale da počnu negde oko 20. avgusta. Planirano je da ova naša deca odavde igraju, nećemo dovodi, još samo jedan dečak će doći sa strane i ovo što je ovih dečaka, jedno 6-7 će već početi da trenira i sa prvom ekipom. Oni su već i prošle godine igrali tu ligu, tako da im to neće biti uopšte, neće im predstavljati problem, iako su mladi, iako većina imaju 16 godina. Ovaj tim je sastavljen od dečaka koji su ponikli u školi rukometa metaloplastike uz malu dopunu, a takmičenje sa seniorima je za njih veliki izazov. Vuk Simić je deo ove ekipe, a evo kako ocenjuje početak priprema. Krenuli smo od ponedjeljka da treniramo, sad je većinom je lakše treninge, rekao je do 15. da ćemo sa laganim treninzima, valjda ćemo od sutra krenuti u Partizanovom parku da treniramo. Većinom je teško, zato što su stariji i iskusniji od nas, pa trudimo se da pobedimo i tako. Nekad pobedimo, nekad izgubimo. Sa ovim dečacima kao gost trenira Igor Milovanović. On je trenutno u Šapcu, pa svoje vreme koristi da se što bolje pripremi za povratak u Francusku, gde je deo ekipe Paris Saint-Germaina. Pohvalio je rad u metaloplastici, koji mu donosi jedno novo iskustvo i dobru pripremu za ono što sledi kada se vrati u Pariz. Malo je teško, počele su pripreme, sad je malo lagano, tek ćemo da počnemo da treniramo. A ti inače treniraš u kom klubu? U Paris Saint-Germain. I ima li razlike u treninzima? Pa ima, dosta je teško ovdje treninzi, pa da se vratim tamo spremniji. Sigurno. Hoćeš li narednog leta dolaziti ovdje? Naravno. Uz poštovanje svih mera, jer je zdravlje na prvom mestu, mladi rukometaši kreću u nove pohode ka što boljoj pripremi za ostvarenje novih ciljeva, a uskoro će svoje pripreme početi i prvotimci metaloplastike.